Pričom nećete skuvati pirinač. Kineska izreka. Milice, nekako me oduvek fasciniralo kada neko postiže prosek 10 na fakultetu, a pored toga uspeva da se bavi još i različitim aktivnostima. I evo sada da te pohvalim, ti si u našem studiju i ti si neko ko je upravo bio proglašen za najstudenta, je li tako, na Filozofskom fakultetu. Pa evo da čujemo od tebe za početak emisije, je li ima neki, je li postoji neki recept koji imate vi uspešni studenti? Hvala ti Nikolina, ali ja bih radije da pružim priliku našim sagovornicima da oni nam to ispričaju i mene zanima šta će nam reći. Ali ono što ja mogu da ti kažem jeste da sada evo radim ovaj posao, a pored toga imam još i hiljadu drugih stvari i shvatam da u učenju nema kraja i da to ni slučajno nije nikakva kazna, već zapravo radost. Sigurno. A mi danas u studiju imamo divne goste, a to su, o, evo njih. Tu su gosti. Tu su gosti, Dragan Turanjanin. Dobar dan. Dobro nam došao. Dobro došao. Dobar dan. Zdravo. I Stefan Rino. Dobro vas našao. Dobro došao, Stefane. Smestite se udobno. Dragane, ti si diplomac na Medicinskom fakultetu u Novom Sadu, je li tako? Bio si u 2022. godini proglašen za najboljeg studenta od strane univerziteta. Stefan, ti si takođe bio proglašen za studenta generacije na Poljoprivrednom fakultetu, je li tako, u oblasti tehničko-tehnoloških nauka. Mi vam, evo, u ime ekipe Akademca čestitamo i jako nam je drago da ste danas ovde i da ćemo upravo sa vama govoriti o ovoj temi. Tako je, svaka čast. Medicina leči, hrana i zemlja su prevencija zdravlju. Da li ste vi kada ste birali profesije, odnosno zapravo možemo reći da vaše profesije ne bi trebalo da nestanu sada u ovoj eri veštačke inteligencije, ali da li ste uopšte razmišljali o tome kada ste birali fakultete i tokom vaših studija? Ja nisam birao po tome fakultet. Kada sam birao fakultet, više sam išao nekako srcem onim što me je zanimalo i onim što sam voleo od malena, to je bila poljoprivreda, te je tako to bio neki prirodan odabir fakulteta, što smatram da je jedini pravi način odabira svoje kasnije profesije. Ali, na primjer, ove sadašnje dešavanja, pandemija, ratovi, zemljotresi su pokazali zapravo da profesije koje najviše trebaju, koje će uvijek trebati, su zapravo medicina i poljoprivreda. I kao što naš fakultet ima slogan, to je zapravo znanje za život. Aha, dakle, dobro ste odebrali, jel da? Pa znate kako, u moje ime ja nisam uopšte imao neki predumišljaj koliko će medicina u budućnosti da li biti izmenjena na sam način kako se medicina praktikuje ili to da li je profitabilno ili nije. Mislim, zavisi kako se posmatra. Ja sam fakultet strogo upisao iz čiste želje i ljubavi da se prosto bavim lekarskim poslom. Mislim, meni je to od uvek tako zvučalo nešto fascinantno. Igrom slučajeve i član porodice, majka mi jeste lekar, tako da je meni to od malih nogu jedna jako fascinantna sama po sebi priča bila i puna plemenitost. Mislim, to tako kao kaže se, treba biti plemenit. Mislim, jeste neka možda fraza, ali jeste jako lep posao, posao koji zahteva jako puno znanja i meni je to bilo prosto ideja nekada. Izazovno je. U startu je izazovno. Jako je, kako da kažem, lepa je mogućnost kada nekome čovjek može da pomogne, a to je nešto, ja mislim, u korenu svakom ljudskom biću. A što se tiče zamene, mislim, sad i veštačka inteligencija, što ste spomenuli, postaje sve zastupljenija u određenim, makar medicinskim granama. Međutim, ja mislim da to, koliko god tehnologija brzo da napreduje, i dalje ljudski prosto um, ljudska kontrola, treba da bude i jeste osnova za bavljanje lekarskim poslom. A Dragane, koliko je tebi značio taj čin prepoznavanja od strane univerziteta? Pa znate kako, meni je to zaista ulepšano, mogu reći poslednji par meseci, poslednji par godina. Zaista je velika čast uopšte što sam imao prilike da uđem u izbor kao kandidat za tako neko titulu, zvanje, kako god se može nazvati.
Nisam zaista očekivao. Drago mi je da sam mogao predstaviti i matični fakultet, jer ga zaista jako volim. A meni je apsolutni podstrek, mislim. Naravno da jeste podstrek za dalje, međutim, svakako jeste i dalje odgovornost. Mislim, ovo nije malo, nije malo priznanje. Meni zaista znači, zaista sam počastovan i nadam se da, kako kažem, da neću razočarati univerzitet i sve ostalo nadalje. Zaista je velika čast i hvala. Hvala se na tu univerzitetu. Čestitke tebi još jednom na tome, naravno, zaista jeste velika stvar. Ljude obično zanima ti nadprosečni studenti, jel imaju tu neku priču o nizu desetki. Kako je do toga došlo? Kakva je tvoja priča? Jel ima tu nešto što bi mogao da podeliš sa nama? Pa znate kako, pa misli spontano ili ne. Sama ideja kad sam upisao fakultet, naravno da mi nije bila da, evo, danas sedim i pričam o ovome. Meni je, kako kažem, fakultet u početku bio izazov i to je krenulo, hvala Bogu, kako valja. Mislim, naravno, svaki, kako kažem, svaki student prve godine na našem fakultetu ima dugačko taj proces malo snalaženja sa srednjoškolskih knjiga prelazi na gradivo koje ima blizu 1000 strana, malo je drugačija problema, mislim, nije malo, dosta je drugačija problematika. Tako da, u tom smislu jeste bilo, kako kažem, vrlo izazovno, ali prosto kad je prva godina prošla tako kako je prošla, meni je zaista bilo žao da od tog nekog prosto ideala, nekog tog cilja odustanem, jer sam hteo da se posvetim fakultetu, jer mislim da se prosto lekarskim poslom ne može čovek baviti ako ne radi onako, za početak ne studira, posle i ne radi samu medicinsku praksu lako punim svojim bićem. Tako da to je bila neka prosto ideja da i fakultet probam onako na najbolji mogući način da održim. Da, kad je već lepo krenulo, šteta bi bilo da si to prekinuo. Pa, bilo bi. Dobro, ti si, dakle, izabrao medicinu i dosad je uspešno izučavao i sigurni smo da će tako biti i u budućnosti. Ali evo, šta bi poručio onima koji tek stasavaju i započinju nekakvo izučavanje, šta god da su izabrali? Šta je važno prepoznati? Da li neku radoznalost ili sobstveni potencijal, želju? Šta je bitno uopšte pri odabiru onoga čemu ćete se posvetiti i biti uspešni u izučavanju toga? Pa znate kako, ja mislim da čovjek pre svega mora voleti to što želi. Znači, to je neka početna, kako kažem, početna lestvica, početna stavka. Od toga, mislim, ne može ništa se, ja sam bar lično ubeđen da se ništa ne može raditi maksimalno dobro ako tome čovjek nije posvećen. Studije treba birati, koliko god sad nešto bilo profitabilnije ili ne, treba birati u skladu sa onim šta želimo, čime želimo da se bavimo. Tako da bi ja svakome poručio da budu sigurni u to šta žele. Koliki su im kapaciteti, mislim da ni oni sami neće biti svesni toga dok sami ne krenu u studije, pogotovo ako žele da im se posvete do kraja, jer nisam ni ja znao da sam u stanju za ovako nešto, kako ja kažem. Mislim, nije bilo predomišljane da sam znao da će se ovako i završiti. Tako da, mislim da samo moraju biti rešeni i da moraju biti strpljivi, da mora biti puno strpljenja. Osobe oko njih bilo bi poželjno da im pruže podršku i da imaju razumevanje. Dakle, strpljenje koje je često ključ za mnoge stvari. Bez strpljenja stvarno zaista ne može. Ne ide sve uvek glatko, ani ne treba da ide. Mislim, treba malo da se čovjek čeliči na fakultetu. Zaista se slažem. A da li se Stefan slaže? Slažem se, naravno, u potpunosti. Mora čovjek i kada bira svoju profesiju, sve mora voleti ono čime želi da se bavi ceo život, jer ipak mu je to odabir za ceo život. Može on kasnije menjati nešto, ali ipak ona osnova za koju se školuje, to će mu biti suština života narednog. A naravno, ako vas ne zanima to, ako samo voli, mora da vas i zanima, jer da bi nešto učili sa željom i da bi bili tu dobri, da bi napredovali, mora vas to zanimati. A ako vas zanima, onda to učenje ne možemo baš razgraničiti da li je to učenje ili je zapravo samo istraživanje nečega što vas zanima i čime ćete se baviti u životu. Tako da onda taj ceo proces studija i učenja možemo nekako drugačije da nazovemo nekim drugim imenom, kao samo izučavanje i istraživanje neke svoje sfere i oblasti kojom želimo da se bavimo u životu, kojom bi se možda bavili i da ne studiramo. Tako da kada upisujemo ono što volimo, sve to nekako ide prirodno. I cijele studije i onda također rezultati dođu prirodno. Nismo jurili, na primjer, ni Draga ni ja za ovim rezultatima, ali kada čovjek uči nešto što ga zanima, prosto nekad ne može ni da prestane da istražuje, zanima ga dodatno van literature i onda naravno ocjene postane dođu same po sebi. Da, kada je ljubav prisutna, uspeh je neminovan.
Da, tako je. A evo, pre nego što nastavimo ovaj naš zaista zanimljiv razgovor, predlažem da pogledamo jednu priču. U pitanju je jedan kabinet na Medicinskom fakultetu koji nam svedoči o tome koliko je zapravo važno sticati praktično znanje već tokom samih studija. Tokom studiranja studenti imaju mogućnost za multidisciplinarni razvoj. Praktično znanje može biti veoma korisno, ali nemaju, nažalost, svi studenti jednake mogućnosti. Priliku da isprobaju sve ono što su učili u praksi dobili su studenti logopedije na Medicinskom fakultetu u Novom Sadu otvaranjem praktičnog kabineta. Nalazimo se u Centru za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju Medicinskog fakulteta i u screen sobi gde će studenti moći da na jedan očigledan način, dakle na direktan način, imaju priliku da rade sa pacijentima i sa decom i sa odraslim osobama, naravno, svih tipa smetnji u razvoju. Dakle, imaće jedan direktan pristup, imaće mogućnost da uz asistenciju svojih profesora i asistenata rade procenu, rade terapijske procedure, tretmane. Ovakav vid neposrednog praktičnog rada je nešto novo u Srbiji. Studenti logopedije će i dalje odlaziti u svoje nastavne baze gde stiču praktičan rad, poput obrazovnih ustanova, ali sada će imati šansu i da uče na novi način, posmatrajući jedni druge. Ubeđeni smo da će to da poboljša kvalitet njihovih kompetencija kada završe fakultet, jer ovakvu priliku neće imati. Dakle, da budu u direktnom kontaktu sa decom, a da tu bude i neko ko će im direktno pomoći savetima, sugestijom, ko će da ih usmeri, da kažem, na pravi put. Uvek je najbolje kombinovati praktično i teorijsko učenje, jer ona zapravo dopunjuju jedno drugo. Doprinose da steknemo sveobuhvatno znanje koje je bitno za napredak u bilo kojoj oblasti, a to je naročito važno i izraženo u medicini. Pratite Akademac u kom su danas najbolji akademci univerziteta u Novom Sadu i bilo bi zanimljivo baš od njih čuti šta misle o našem sistemu obrazovanja, a pošto su oni najbolji imaju pravo da kažu. Znate i sami da često studenti kada završe fakultete kažu kako i suviše tu teorije bilo. Sa teorijom su nekako više izašli nego sa praksom. Kako vi to komentarišete? Da li je to potpuno normalan proces? Pa zapravo mogu se složiti sa neke obe konstatacije. I da ima previše teorije, ali isto tako da nam je ta teorija neophodna baza za sve naredno što dolazi. Znači, ta teorija predstavlja osnovu koju ćemo nadograđivati kasnije i tokom naknadnog učenja i nakon rada i nakon svega toga. Ta teorija će nam i dalje predstavljati osnovu. Tako da je neophodna i obavezna da je svako savlada i da postoji tu. Ali isto tako moram se složiti sa dijelom studenata da postoji možda u nekim dijelima previše teorije, da postoji malo prakse i, na primjer, u mom slučaju, u mom fakultetu, manje da se odlazi na teren nego što bi mi studenti zapravo želeli. Ali naš fakultet se, na primjer, trudi da što više moguće ispuni studentima želju i da u okviru svog plana i programa maksimalno nam da i te neke van nastavne aktivnosti i posete na terenu i što se tiče toga. Ali opet, oni moraju raditi u okviru plana i programa, tako da mislim da je možda malo neophodno osveženje našeg obrazovnog sistema i plana i programa, kako bi se bar dalo možda više prostora za tako neku praksu i učenje studenata i na terenu onoga što im slijedi zapravo cijelog života. Da, mislim da svi studenti to i priželjkuju, malo više prakse. Da. Ja se slažem u potpunosti sa svim ovo što Stefan rekao. Jako puno teorije ima na fakultetu, ona je svakako preduslov za uspešno bavljanje čime god čovjek odluči da se bavi dalje. Što se tiče mog fakulteta, mi zaista treba da učimo dosta, treba da bude dosta teorije, međutim, praksa je bezmalo ništa manje važna, znači u svakom slučaju. Mi je igrom slučajeva negde bilo više, negde bilo manje. Ako pitate bilo kog studenta medicine, apsolutno svako koji je zainteresovan za medicinu, bi vam rekao da treba da bude više prakse. Naravno. Nisu svi jednako ni motivisani, naravno, od vežbodržača da nam drže nastavu što se tiče praktičnog. Tu treba puno strpljenja, malo je specifično što se radi sa pacijentima. Nisu ni svi, naravno, kako ja kažem, nije ni svakom pacijentu svejedno kad uđete u sobu
10 studenta, pa ga oni ispituju i pregledaju. Naravno. To čovjek mora da ima razumevanje, nije svakome jednako prijatno, ali mi prosto na taj način učimo. Da, znači, da. Bilo bi, kako, suma sumarom, ja se nadam da će biti u budućnosti više malo i praktičnog znanja. Teorija je svakako, naš fakultet, ja mislim da odlično teorijsku bazu postavlja za sve dalje. Ona je svakako neophodna, čovjek mora da nauči da razmišlja na taj način. Tako da je to, ima prostora za unapređenje, ali nije to loše. Dobro, to je najvažnije. A vidimo da Nikolina ima još jednog sagovornika. A sa nama je danas i Marko Živković, također jedan od studenata za primjer po svojoj uspješnosti, koji uspeva da sluša predavanja na dva fakulteta u dve države, u Srbiji i Austriji. Marko, pozdrav. Pozdrav, dobar dan. Evo, reci nam za početak, kakva je razlika u studijskim programima u Beču i Novom Sadu? Pa, zanimljivo je jako što opet taj fokus što se tiče teorije i prakse se mnogo razlikuje generalno u zapadnim državama, a i u Srbiji. Time što u Beču i u Nemačkoj, recimo, je mnogo veći fokus na sviranju, na tehnici, na sviranje delima koncerata i u kavanim sastavama, orkestrima i tako to, dok u Srbiji ima mnogo veće težište na muzičkoj teoriji, recimo, koja je naravno velika, bitna baza svemu što se tiče muzike i komponovanja, stvaranja, sviranja. Tako da, vrlo često se dešava, recimo, studentima koji su školovani u Srbiji pa se onda sele za Austriju, da Graz, Beč, Salzburg ili Nemačka ili dalje, da njima da bude lakše sve skupo na fakultetima, zato što ne moraju toliko da se bave tim predmetima, nego imaju onda vremena da njihovo u Srbiji stečeno teorijsko znanje primene u praksi. I na sviranju i da nadoknađuju tehnički neke stvari koje možda u Srbiji nisu imali prilike da rade mnogo. Sjajno, uvek je dobro kad se tako može nešto nadopunjavati. A ti si, pored nastave, jel, predavanja, angažovan i na koncertnim aktivnostima. Pa kako to sve uspevaš da organizuješ? Kako ti polazi za ruku? Pa, s obzirom što je muzika, naravno, specifični pravac i tu jednostavno ne može da se ne podržava ta praksa, fakulteti tendiraju naravno to da podržavaju više nego recimo u medicini i tako to, zato što ima izuzetno mnogo teorije i tamo. Tako da to organizovanje tih koncerata može isto da se uči kako se organizuje koncert, kako se zovu razne dvorane, sale, organizuje ansambl, kako se nađe ljudi i sve to. Tako da stiže se, verovali ili ne. Ili imaš neki takav bitan deo. Jel možda imaš neki savjet za kolege, ne samo za one koji studiraju isto što i ti, već za sve uopšte, kako se organizovati što bolje? Pa to sve bude jako individualno, zato što zavisi od cilja koji se kod svakog menja. Svako ima neki svoj cilj u raznim tim oblastima. Recimo od mog oca, koji je tu izuzetno iskusan, pa sam mu vrlo zahvalan na tome što uvek može malo ovako da me vodi, da se i vremenski organizujem i organizujem vežbanje i program. Bitno je izgleda najviše da se bude dosledan, da se svakog dana neki minimum postavlja, neki minimum rada, da li vežbanja, da li učenja ili drugih stvari. To može bukvalno na sve da se primeni. I da bude neki minimum ispod koje se nikako ne ide. Reci nam samo još za kraj našeg razgovora, na kakvoj violini sviraš? Ja sviram na jednoj majstorskoj violini koja je građena 1727. godine u Veroni u jednog italijanskog majstora koji se zvao Giovanni Battista Zanovi. Tu violinu sam dobio u najam od jedne nemačke zadužbine koje se zove Musikleben, zato što sam osvojio prve nagrade u regionalnom, pokrajinskom i saveznom, to jest republičkom takmičenju u Nemačkoj. Marko, hvala ti na ovom uključenju i mi ti želimo puno sreće i nadamo se da ćemo imati prilike i da posjetimo neki od tvojih koncerata. Hvala vam, također, prijatno. Pozdrav! Da se mi sad ovdje nadovežemo na ovu Markovu priču o organizaciji. Ja verujem da naše kolege zanima jeste li imali neki poseban sistem koji ste sprovodili tokom ispitnih rokova.
Pa ja moram reći da nisam imao poseban neki sistem koji se sprovodio tokom rokova, ali isto tako moram reći da se i način studiranja i učenja menjao tokom studija. Kada sam došao kao brucoš u prvu godinu, naravno tu je, došli smo na neku novi način učenja, novo gradivo, mnogo obimnije nego što smo navikli u srednjoj školi ranije. Tako da smo morali da se prilagođavamo, tu se mnogo više učilo i nekad i kad treba i kad ne, mislim kad ne treba, uvijek treba učiti, ali ovaj, vreme sam više prilagođavao učenju, a kako su studije tekle, tako sam uspeo bolje da se organizujem, naučio sam šta mi najviše odgovara, kako mi učenje najviše odgovara, kako ja najbolje pamtim, tako da sam isto tako mogao bolje da se organizujem i da imam vremena za sve aktivnosti i pored učenja, tako da stizalo se sve i uporedo sa učenjem. Da, ko tebe? Pa, znate kako, nije, mislim, koji svaki student, nije jednako, nije jednak intenzitet učenja u oktobru i januaru. Mislim, to ne postoji. Slažemo se. Normalno, treba početi na vreme bar iščitavati ili tako nešto, ali kad dođe ispitni rok, mislim, tu se manje više, zavisi koliko se prijavi ispita, koliko ste fokusirani i sve ostalo, izdvaja dnevno obimna količina vremena i to tako, ja mislim da i treba da bude. Mislim, to je tako, na taj način se i rešava ispit i daje se sebi prilika da se ima leto koliko toliko slobodnije i sve ostalo. Kod nas bilo dosta dvosemestralnih predmeta, pa smo mi to uvek malo kalkulisali kako treba i preživeti u toku leta da baš ne bude na 30 stepeni svaki dan učenje po 10 sati, to je stvarno previše. Ali sve o svemu, stigne se sve. Da, vi ste pronašli dakle balans, očigledno je to funkcionisalo dobro. Pa naravno, u početku je to mnogo konfuznije, posle se sve to malo, čovjek je nauči kako uči. Jeste, selekcija je dosta lakša kasnije. Svako treba da spozna neki svoj način učenja. Tako je, slažem se, slažem se. Dragane, koji ti je predmet iziskivao najviše napora, vremena ili možda i nekog predznanja? Meni je najnapornije pala, mislim da niko lično ne shvati ako bude slušao sa svog fakulteta, mikrobiologija i pedijatrija. Oni su mi stvarno bili, mikrobiologija je predmet koji je iziskivao dosta na pamet učenja. Mislim, nije ona meni bila dosadna naopako, ali baš je puno moralo da se uči, pogotovo što je negde u drugoj godini, sad po novoj akreditaciji je pomerena na treću, ali u drugoj godini je to bilo meni previše. Pedijatrija mi je jako interesantna, ja i prosto volim rad sa klincima, tako da to je bilo lepo za učenje, jednostavno, ali je jako, gradivo mi je teško palo iz nekog razloga. Mislim, dobro je ona prošla, naravno. Dobro je prošla. Ali generalno, stvarno, bila mi je naporna. Onako, još sam je učio preko leta, tako da mi je ta peta godina već mi bilo dosta, ali ajde. Ostalo je u lepom sećanju na kraju. Stefane, u tvojom slučaju? Pa ja ne bih možda izdvajao ni jedan predmet kao posebno da mi je teško pao, ali svako moram reći da su to predmeti više sa prve i druge godine. Kada mi nismo toliko poznavali ni fakultet, ni predmete, ni ništa, a tu smo imali, prvo što smo upoznali, ja su starije kolege sa fakulteta. Te dok smo slušali njih i njihove savete, kako šta treba spremati, koji su ispiti mnogo teški, koji su ispiti lakši, možda smo se više vodili tim savetima i onda neki strah prema nekim predmetima je doveo do toga da ih shvatimo mnogo težim nego zapravo što jesu. I onda na ispit ne smemo da odemo dok nismo potpuno spremni, to jest dok ne naučimo svaki detalj, jer se mislimo možda će nas baš zbog tog detalja neko oboriti, što zapravo nije slučaj, nego su to neke priče koje niko ne treba slušati ni od drugih studenta, ni od mene. Svako treba da se upozna sa svakim predmetom na svoj način, jer neki predmeti koji važe za lakše, neki za teže, to je sve individualno. Tako da, slažem se, da. Moramo sami proživjeti taj predmet i naučiti ga kako nam najviše odgovara. Ali čini mi se da je važno ovaj moment, ako je teže na prvoj i drugoj godini, znači da samo kolege ne odustaju, je li tako? Biva lakše. Ima također toga, ali to je opet taj proces navikavanja na studije i učenje. Istrpljenje koje smo pomenuli. Istrpljenje, ali mislim da je više to što se mi vremenom naučimo da ne treba slušati toliko te savete drugi, nego kako prva, druga godina prođe, tako vidimo da zapravo te kolege nisu bile u pravu i da trebamo se vodimo svojim putem. Što pre to shvatimo, to će biti bolje za nas. Da, to je jako važno. Mislim da smo to svi iskusili, da svako govori svoje perspektive i nikada ne možemo 100% da verujemo tom nekome dok sami ne prođemo kroz to. Tako da je dobro zaista što si to napomenuo da i naše kolege čuju. Vi ste generacija koja se suočila sa pandemijom COVID-19. Da li na neki način možda osjećate da ste oštećeni zbog toga? Da li vam je nešto falilo što se tiče vaših studija?
Pa što se tiče znanja i praktičnog dela obaveza na fakultetu, ne mogu reći da sam ja kao student poljoprivrednog fakulteta nešto oštećen, zato što naš fakultet se stvarno trudio da samo u onom momentu lockdowna ne drži nastavu uživo i da ne drži vežbe. Tako da čim je bilo omogućeno da fakultetima da rade po svoj volji, da li će raditi uživo ili online, naš fakultet je odlučio da radimo uživo. Imali smo predavanje uživo po grupama, manjim i slično, ali smo imali predavanje uživo, imali smo vežbe, tako da što se tiče znanja i tog nečeg što nam je pružio fakultet, ne mogu se osjetiti uskraćeno, ali opet ne mogu zaboraviti ni tih godinu i po dana studentskog života za koji smo možda bili zapravo uskraćeni. Da, da, da. Pa, kod nas je bilo malo drugačije. Teorijski predavanje, ajde manje više, to može online da se održava, to koga je interes, uvek će se uključiti i otići u život. To nebitno, međutim, mi, moje generacije, sad za nju mogu da pričam, od polovine četvrte godine, celu petu, mi nismo praktično imali nikakve vežbe što se tiče klinika, a to su bili strogo klinički predmeti. Znači, sa par izuzetaka, naravno. Tako da mi smo to dosta osetili. Bilo je tu negde uleti pokoja vežbica, ali to je sve bilo prilično skromno, odnosno kad se sad pogledate koji je to vremenski period, naravno. Tako da, fakultet je trudio se u principu kako je epidemiološka situacija dozvoljavala. Mi smo se tako kretali po klinikama, negde je bilo više, negde je bilo manje. I ne zaočekiva da idete na odeljenje da leže pacijenti sa, mislim, imunokompromitovanim, kojima i grip nije dobra stvar na nas. Mislim, ušetamo s ulice, tako. Tako da, ostali smo, što se toga tiče, za praktično uskraćeni. Dosta je tu predmeta prošlo na taj način. U šestoj smo malo, koliko mogli, modifikovali vežbe, bar malo nešto da uradimo konkretnije. Ali teorijski, naravno, mislim, nije. Mi imalo se redovno sadržavalo i online predavanje i sve uživo nije, ali vežbe, dobro, sad generacija, ja znam da se ovo neće ponavljati, da ne moraju da prolaze kroz ove stvari. Ali ne vezano za taj život van, za koji ste ograničio život. Ali to da. Hvala vam mnogo na ovom zaista interesantnom razgovoru. Šta drugo da vam kažem, osim da vam poželimo da uvek budete tako uspešni kao što ste i bili sada na studijama i da i opet nekom drugom prilikom, drugim lepim povodom dođite kod nas u Akademac. Hvala vam na pozivu, bilo nam je zadovoljstvo. Drago nam je, hvala vama.